Ja se nadam da neću ovako da vodim ovaj razgovor sad u studiju. Zdravo. Dakle, divni gosti danas sa nama u popodnevu. Ja mislim najdivniji do sada, evo, za godinu i nešto dana i stvarno se iskreno nadam da ću moći da se skoncentrišem zbog ove slatkoće koja mi dolazi s ove strane i divne energije. Ove nedelje obeležava se u svetu, u celom Svetska nedelja dojenja, o važnosti dojenja, o ogromnoj važnosti dojenja. Danas pričamo sa Milicom Bugarin i Natašom Stojanović iz Facebook grupe Moja podrška dojenju. Objasnit ćemo kasnije i celu ideju oko vaše grupe. Najpre da krenemo onome što sam rekla, to je velika važnost dojenja. Ja bih da krenemo odmah od onoga što je najvažnije. Pa da, dojenje je jedna od najvažnijih stvari kada se beba rodi. Znači da se uspostavi dojenje i najbitnije je što žene ne znaju da u drugoj nedelji, u 3. mesecu, u 6. mesecu i 9. mesecu bebe imaju skok u razvoj. Tada stalno traže da sisaju. Znači jedno 10 dana one non stop sisaju, non stop. A mame pomisle nemaju mleka i odu lepo do apoteke, prodavnice i kupe adaptirano mleko. Posavetuju se s pedijatrom ako beba malo doda 20, 50, 100, 200 grama i mnogi pedijatri, da ne kažem svi, pošto naša doktorka je danas podržala sve što radimo, zove se Lozana Marković, pedijatar iz Doma zdravlja, znači uvedu adaptirano mleko da potpomognu sebi. U stvari, u tim trenucima ne treba uvesti adaptirano mleko, već treba dojiti tih nedelju, 10-15 dana, zavisi od bebe, i kada beba dosta mleka navuče sebi za taj period kada je potrebno, ona počne normalno da sisa kao i do tada. Znači, to je najbitnije. A u čemu je problem? Zašto žene odustaju i zašto se odlučuju za veštačko mleko? Zbog toga što se to dešava na početku, što treba da se pregrmi kako bi posle sve išlo koliko toko bolje, je li tako? Znači, u početku se desi da može da dođe do, prvo ne dođe odmah mleko svakoj mami. Onda se desi nekada daju u porodilištima, daju bebama, sada ne znam, pošto je baby friendly program kod nas, mislim da im daju neku glukoznu vodu, da ne daju adaptirana mleka, ali pitaju mame da li žele sad u našem porodilištu, pošto sam se 2 puta u baby friendly programu bila i tako se porađala. Bebe su bile kod mene, znači odmah posle jedno 10 sati donesu bebu. Pa prvorotkama mislim da hoće da uzmu bebu ako je mama umrna, ali druga moja beba je bila sa mnom dok god nisam izašla iz bolnice. I u čemu je važnost? Znači, mame nekad dobiju mastitis, pa ne znaju to da prevaziđu, dobiju pločice u dojkama, ne znaju kome da se obrate i jednostavno tih problema dođe do toga da nekada dobiju i antibiotike, pa misle da ne smeju da doje zbog antibiotika koje uzimaju i onda posegnu za adaptiranim mlekom. Ali sve u redu, do kada treba dojiti? Pa Svetska zdravstvena organizacija predlaže do 2. godine života, a sada svaka mama koliko može. Isključivo dojenje, Tereza Miljković-Kić po svim savjetima Svetske zdravstvene organizacije predlaže do 6. meseca. Znači, ni vode, ni nikakvih čajeva protiv grčeva, sve što treba da se unese tako da nije majčino mleko, mama treba da unosi. Znači, zašećerene kamilice i čajevi od komorača, razne druge stvari koje se preporučuju mamama, to treba, odnosno bebama, mama treba da unese u svoj organizam i beba će dobiti preko majčinog mleka. Da, ali jel možemo da kažemo samo koje su osnovne prednosti, odnosno zbog čega je dojenje toliko važno, koje su osnovne prednosti prirodnog majčinog mleka u odnosu na veštačko? Osnovne prednosti majčinog mleka su u tome što je veštačko mleko prilagođeno kravlje mleko, a ne majčino. Majčino mleko je dobro zbog toga što se u organizmu majke na sve viruse koje dolazi u dodir majka i beba stvaraju se antitela, to se ne dešava sa adaptiranim mlekom. Onda, svi ukusi, kasnije možete da kažete beba, odnosno dete kad je veće, ne jede brokoli, ne jede cveklu, ne voli povrće, znači sve to beba dobije kroz majčino mleko, ukoliko sisa i što duže sisa. Jasno. Posle prve godine dešava se da, znači se sisa ujutru i uveče. To nije ponovo teško ako mama počne da radi, da doji bebu ujutru pre posla i uveče pred spavanje. Znači da se dojenje nastavi po preporuci do 2. godine. Da, ali tu je naravno situacija od žene do žene veoma različita i mogu nastati, dakle, različiti manji ili veći problemi. Zato je tu vaša grupa, dakle, u kojoj žene mogu da razmenjuju iskustva, ali da dobiju stručnu pomoć od kvalifikovanih lica koja su kvalifikovana za to. I Nataša, u tom smislu želim da vas pitam od kada ste vi članica grupe, kako ste je pronašli i na koji način vam je pomoglo članstvo u grupi? Pronašla sam je s prvim detetom, kad smo imali
nekih malih problema oko dojenja. Jao, nismo predstavili prvo naše goste. Molim vas, predstavite samo naše goste na trenutak prvo, pošto već ih pominjamo. Nikolina i Isak. Sad možemo nastaviti. Nikolina ima 11 meseci, Isak ima još malo 9. Divna imena. Grupa je osnovana januara 2009. godine. Savete daje gospođa Tereza Kiš-Miljković, koja već 14 godina se bavi tim vršnjačkim savjetovanjem. Ima preko 9000 članova, gde mame i međusobno mogu da daju savete. I svaka mama koja ima neki problem. Da. I vi se povremeno i okupljate, rekli ste mi jednom mesečno, i to ne samo u Nišu, nego u mnogim gradovima širom Srbije. I o tome mogu nešto da vam kažem, to je bila inicijativa samih mama grupe. Znači da se okupljaju zbog toga što su mnoge mame gledane s podozrenjem što doje svoju bebu, na primjer, u klupi, u javnosti, u kafiću, kada je beba gladna. I onda mame ili se sklanjaju, doje samo u kući, ili puste bebu da plače, ili eto, ponesu adaptirano mleko da daju bebi u kafiću. A mi se zalažemo za to da je kao kad mi smo gladni, pojedemo kiflu, znači zašto ne bismo dali bebi njenu osnovnu hranu do 6. meseca života, to je da podojimo bebu. Znači tu mi ne nalazimo ničeg vulgarnog, a mnogi osude žene, znači puno puta se javi posle da su žene razočarane što ih je neko pogledao krivo ili su čule priču i to čak jedna mama kaže da je trudnica osudila mamu koja doji, kaže joj gledaj doji bebu u javnosti, to je sramota. Zbog toga se pre 2 meseca u grupi javila inicijativa da se skupe mame koje žele da javno podoje bebe. Znači to traje ni pola sata, ali je to jedna naša borba za dojenje. Sad moram da vas pitam, ukoliko prisutni na jednu mamu koja doji reaguju sa podozrenjem, kako reaguju na 15 mama u Nišu? Pa nisu loše reagovali na 15 mama. Ovoga puta je bila druga tema sada u nedelji dojenja, znači vršnjačko savjetovanje. Čak i nismo morali da dojimo bebe, ali pošto je bilo puno malih bebica, imale su 2, 3, 4 meseca, onda smo isprovele našu primarnu akciju dojenja u javnosti. Ali pričale smo, razmenjivale iskustva i mnogo je bilo lepo i mislim da će biti još više mama u prvoj suboti septembra, pa pozivamo ne samo Belle, amie, već i ostale medije da dođe da snime, moguće je čak i prisustvo savjetnice, zavisi od njenih obaveza. Vidjet ćemo, probat ćemo, pošto je bilo u Beogradu i Novom Sadu, da dođe i do Niša i da naše mame malo savjetuje. Danas se čini da je popularno da majke se odriču dojenja iz nekih estetskih razloga, a ja mislim da nemaju pojma, evo ja nisam majka, ali mislim da nemaju pojma koliko je to važno, ta povezanost između majke i deteta. Pa vi to mi sad recite i kao majka i neko ko se... I da li vam se javljaju takve žene? Sada da li se javljaju se povremeno neke koje žele malo da bojkotuju, pa zašto da ne, pa zašto da se drži dete gladno, a što se estetske strane tiče, verovatno neki imaju taj razlog, ali ga ne ističu, a neke kažu... Sramota ih je i treba da ih bude sramota. Da, mi smo nekad krave muzare ili smo sekta čak koje se bavimo tim i podržavamo jedna drugu i bodrimo. Znači, mnoge mame koje su se javile grupi ostavile, čak su koristile adaptirano mleko i to možda po 2 doze dnevno, uz pomoć Tereze Kiš su se vratile isključivo na dojenje. Što se estetskih strana tiče, mama ne može da bude nikako ružna, može samo da bude lepša, materica se lakše vraća na svoje mesto posle porođaja, organi i sve ostalo. Onda, šta je još bitno? Bitno je da je mama lepša kad doji i mazi svoju bebicu. Mada i mame koje drže flašicu mogu da maze svoju bebu, ali ta bliskost koju sama beba osjeća instinktivno, verovatno nije ista. Dakle, evo problem sa koncentracijom. A to je to bedž, jedan ručno izrađen, to je ovo što nosimo, znači mi to sve same pravimo, nemamo sponzore, same smo štampale ove flajere, onda smo same pravile bedževe od kartona, lepile selotejpom tako dok bebe spavaju. Sjajno. Dakle, samo želim da vas pitam još za sam kraj razgovora za majke koje jednostavno ne mogu da doje, odnosno nemaju mleka. U svetu već odavno funkcionišu banke, ako nam dozvoli mali Isak. U svetu već odavno... Dobro. Ajde da ne mučimo, da vas...
Ćeš da nas podsjećaš samo jedno pitanje? Banke humanog mleka postoje od skoro. Dakle, kako to sada kod nas funkcioniše, da li je skupo i... Ja mislim da uglavnom sada nisam toliko upućena za banke humanog mleka, ali da nedonoščićima skuplja se za njih, pošto je BD2 pokrenuo ovu kampanju, pa da je tada i uz pomoć Rosa vode pokrenuti banke humanog mleka i da se uglavnom nedonošćima, sad kako je, čak evo, ne znam iz Niša ili kako, uglavnom se i donira iz Beograda i tako. Mislim da bi na tome isto moglo malo da se poradi. On je primio vakcinu, zato plače. Inače je dobar dečak. Da, i mi smo svedoci da je sigurno dobar dečak i nećemo više da ih maltretiramo. Samo da kažemo, postoji Facebook stranica i za sve sramežljive mame da mogu da se jave. Postoji i anonimna. Postoje, naravno. Anonimna pitanja i odgovor. Naravno, da. I Super Beba je sajt koji također vodi gospođa Tereza Kiš i tu ima puno tekstova za čuvanje, zaleđivanje maminog mleka. I tako. Znači superbeba.com ili Facebook grupa Moja podrška dojenju za sve mame i buduće mame. I posetite nas 1. subote septembra i mediji i mame koje žele uspješno. Najavit ćemo sigurno sljedeće vaše okupljanje. Hvala vam najlepše što ste došli i što ste nam doveli ove divne male goste i vidimo se sigurno uskoro. Hvala i vama što ste nas pozvali. Da znate da nam je bilo baš zadovoljstvo. Ogromno zadovoljstvo. Mi, ja i Ana idemo malo da se saberemo.